Dobar dan. Kako ste? Jer ništa ne vidim kad stajem ovde. Ja ne znam kako vi s naočarima ovde. Da. Ajde da nastavimo sa klipovima. Gledamo odmah sledeći klip u tišini da bi se čuli svaku reč. Sam mi bio iskreno na ovom klipu normalno. Ti, majke. A ona, to taj mi da se ložila, mi je delovala. To su ti one što bi ti si. Kad odiš na posao s komšćem, ja dođu u kući i misliš kao fin. Puno ti su sunsetu. A čekaj, evo ti budeš 7 meseci s nekim u vezi. Spavaš, jedeš, provodiš sveće, ti često i ti nekog tog podlažeš. Kakav ste čovjek, ajde. Još prevariš dečko zbog toga isto, ovo se razve. Pa tako? Čute. A ti isto to ti misliš, ja to znam. U sobrinom kuralu si bio, a i to provinci su mora si jaši na kuhariću. Na uvoz bi nam bološa jedu. Nemoj tako, preći tamo. No, to je moje mišljenje, ajde, ovo je.